Šta prosječni Srbijan vidi kada otvori novčanik? Zlatnu dobu. Koja će biti sve zlatnije i zlatnije, zato što ljudi više ne veruju sebi, već veruju onome što im vlast servira. I koliko puta ste čuli da nam nikad nije bilo bolje, a nađite bilo koga koji ima više od 40-50 godina i zaustavite ga na ulici, pitajte ga kad vam je bilo najbolje, svi će reći za vreme Ante Markovića. Pamtite to vreme? Pa pamte svi. Čak i oni koji nisu, koji su tad bili deca, pamte po pričama roditelja. Da, da, pamtim. Zato što su u to vreme sa platom moglo da se ode 15 dana na odmor na more i da se vrati i da ne uzimate kredit. Sada, 70% građana Srbije ne može da ode na letovanje 10 dana da ne uzme kredit za to. I o čemu pričamo? Kad govorimo o ciframa, dakle, vi ste, mislim, i na nacionalnoj frekvenciji prozvali Aleksandra Vučića da najavljuje platu od 500 evra već par godina unazad. Od 16? Da. A, jesmo li realno stigli do te cene, do te plate, jer ja, evo, radim u zdravstvu, mogu da tvrdim da medicinska sestra nema tu onda prosečnu platu, da nastavnici nemaju tu prosečnu platu, pa ako taj srednji kadar ne može da dobaci do tog proseka, kako smo došli do te cifre? Statistika je čudo. Dakle, prosječna plata se računa tako što se uzme u obzir samo firme koje su svojim zaposlenima isplatile zaradu za taj mesec. I onda se to podeli sa brojem zaposlenih. I to su firme koje su dostavile svoje podatke poreskoj upravi. To su firme koje rade sve po zakonu, sve po propisu. Dakle, u tu računicu ne ulazi 200-300 hiljada radnika koji im mesečno ne dobiju uopšte platu. Ali to je ta računica i mi sad gledamo samo to, više od 50% građana dobija manje od 400 evra, jer je to medijalna zarada, ona je mnogo manja od prosečne. Poenta je što ja kad govorim o tome, ja se držim prosečne plate zato što je predsednik prvi pominjao prosečnu platu i on je prvi put obećao to u januaru 2016. je rekao do kraja ove i najkasnije sledeće godine. Ja sam stalno ponavljao iz godine u godinu nemoguće, nemoguće, nemoguće i stvarno je nemoguće. Da bi to uradio u decembru prošle godine, on je mesec dana pre roka povećao plate u javnom sektoru umesto u januaru kao što je to normalno. On je to uradio u decembru samo da bi taj mesec preskočila. Ali za 7-8 meseci ove godine taj prosek je 503, znači nije se mrdnuo od decembra. I sad imamo novo obećanje da će do 2025. biti prosek 900 evra. Prosta računica govori da bi nama godišnja plata morala raste nekih 17-18%. Je li to moguće? Pa ne, kako? Mislim, po ekonomskim nekim zakonima, pravilima. A prvo, ova godina što se tiče rasta je izgubljena zato što u najboljem slučaju bićemo najbolji u Evropi sa rastom od 0%. Ostaćemo na onom na čemu. Ali oni nisu odustali od toga. Vi slušate i dan danas da se taj plan od 900 evra nije promenio. To govore i predsednik Vučić, i premijerka Brnabić, i ministar financija Siniša Mali, koji će sigurno ostati ministar financija i u narednom periodu. I vi se sad postavljate pitanja, pa ljudi, da li znate šta radite? Da li znate šta pričate? I onda će tako biti tamo negdje do 2030. i onda će 2030. reći, pa ja sam vam rekao da je 900 evra. U ovoj zemlji, ja kažem, ne postoji odgovornost za datu reč. To je ključni problem. I ovde se olako daje obećanja, pa ako bude, bude, ako ne bude, ne bude. I mi svi zaboravljamo da je ovih 503 evra posljedice toga što je pre 4-5 godina evro vredeo 124 dinara, a danas vredi 117,5. Da je evro ostao 124, nama prosječna plata bi bila sad 460 evra. Kolika je bila i tada? Ne bi se pomerila s mesta. Mi imamo samo privid da nam rastu zato što smo uspjeli da devalviramo evro. Kojom alhemijom? Alhemijom da je Srbija u jednom momentu se zaduživala po jako visokim stopama, kamatnim, bila je spremna da na dug u dolarima i evrima plaća 5-6%,
u trenutku kada su kamatne stope u svetu bile nula. Dakle, ako vi u Evropskoj uniji, neka banka od Evropske centralne banke, može da pozajmi kamatu po stopi od 0%. Ako neka investiciona banka u Americi može pozajmi od federalnih rezervi novac po kamati od 0%, zašto ga ne bi pozajmila Srbiji uz kamatu od 4 ili 5% u dolarima i evrima? I odjednom se pojavila gomila novca koja je došla u devizama, u dolarima, u evrima u Srbiju. Ti ljudi su kupovali državne hartije od vrednosti. To su dužnički papiri, država se zadužuje tako što emituje obveznicu na 100 evra za koju je spremna da godišnje plaća kamatu od 4-5 evra. Znači, igra veliki broj evra. Odjednom se pojavila ovde ogromna količina deviza koje je Narodna banka kupovala da bi oni sa dinarima kupovali državne hartije. Na taj način se stvario velika ponuda, ogromna ponuda je oborila kurs. Se ovde ne vodi računa samo jednoj činjenici. U jednom trenutku će se slika promeniti. Sve što je dolazilo, počet će da odlazi. Kad im se više ne bude isplatilo. I to vreme je došlo ove godine. U ovoj godini Narodna banka je prodala oko 1,5 milijardi evra više nego što je kupila na deviznom tržištu da bi držala kurs na istom nivou. Da nije to radila, kurs bi se već vratio na 120 i mi bi se spustili prosek plate ispod 500 evra. Ali, šta je problem? Problem je ako sada u ovim trenucima kurs poraste, imamo dva velika problema. Jedno je što nam javni dug odmah skače preko 60%, iako je rečeno da neće. Drugo, rastu rate za otplatu stranih kredita, jer se one na kraju krajeva obračunavaju odnosno na bruto domaći proizvod koji se iskazuje u dinar. Tako da, treće, dolazi u problem ogroman broj stanovništva koji ima, skoro svi imaju kredite indeksirane u evrima, neki još uvek i u švajcarcima, ako nisu rešili. Preduzeća su uglavnom se zaduživala u evrima, tako da svi dolaze od jednog problema, i građani, i preduzeća, i država. I zato se sad to tako drži. Da to još na svu ovu krizu, zbog pandemije, još i to ne bi se pojavilo.